Zelo me veseli, da smo se zbrali tukaj v takem številu. Moje ime je Amelija Krajger in sem urednica založniških programov pri zavodu Maska. In med drugim sem uredila tudi to knjigo, zaradi katere smo se danes tukaj zbrali. Ta knjiga je v izvirniku išla pred približno 2 letoma v hrvaško-srpski koprodukciji pri založbi Jesenski turk iz Zagreba in pri založbi Helix iz Smedereva in je do danes, tako po 2 letih, doživela že 4 ponatise. Tako da jaz upam, da bo ta naša knjiga nekako računamo na vsaj na 2 ponatisa, glede na bazen ljudi, na katere ciljamo. Skratka, Cvetličarnica v hiši cvetja. Zakaj ponatisi? Ker je knjiga je zelo komunikativna, hkrati pa izjemno lucidno analizira fenomen Alana Forda v nekdanji Jugoslaviji. Zelo sem vesela, da lahko med nami pozdravim avtorja knjige, Lazarja Džamića. Aplavz, prosim. Lazarja tako poznajo ljudje po raznih rečeh, ki jih počne v življenju. Lazar je baje izvrsten bobnar, jaz ga še nisem slišala bobnat, ampak napisal je prvi priročnik za bobnanje v Jugoslaviji. Je marketinški strateg, njegova specialnost, to je zdaj druga stvar, ki jo obvlada, marketinški strateg, njegova specialnost je digitalni marketing. Tretja stvar, ekonomist, objavlja že vrsto let za razne neodvisne medije z področja Balkana. Četrta stvar pa je to, da vedno več ljudi ga pozna zdaj tudi po tej knjigi, po Cvetličarni v hiši cvetja. Z njim se bo pogovarjal Mitja Velikonja, profesor na FDV-ju, kulturolog in specialist za balkanske študije. Večer bo povezoval Marko Miladinović Mile, Grejfurtovc, igralec in še marsikaj drugega. Skratka, on bo vodil ta pogovor. Zelo se moram zahvaliti Sandiju Buhu, ki stoji tukaj zraven mene, da je pravzaprav nas pripravljen gostiti, ker smo pričakovali, da nas bo več, kakor bi se lahko stlačili tisto njegovo mehno stripartnico tamle za vogalom. Smo se odločili, da bo stvar potekala tukaj. Lokal Dinamit, mislim, da je najboljša možna izbira za to vrstno knjigo. Zakaj? Danes se bomo pogovarjali o eni hecni mešanici, eksplozivni mešanici slike in besede, ki je res kot bomba odjeknila v 70. po 80. letih na področju nekdanje Jugoslavije. Pogovarjali se bomo v grupi TNT in ne nazadnje je Dinamit upodobljen na naslovnici naše slovenske izdaje te knjige, tako da plac je pravzaprav idealen. Pijača vam je na voljo ves čas, če boste šli kaj naokrog, potiho, prosim. Ampak, ja, to. Kaj še pozabim? Hvala Dinamitu, hvala vsem kolegom iz zavoda Maska in hvala Javni agenciji za knjigo Republike Slovenije, ki je podprla izdajo te knjige, ker verjetno je v slovenščini vsaj kakšne neodvisne založbe ne bi mogli izdati. Tako da veseli me, da Javna agencija za knjigo prepoznala fenomen Alana Forda v slovenskem javnem interesu, tako rekoč. Če lahko rečem, skratka, so financirali to knjigo. Hvala Jaku. Zdaj pa predajam besedo najprej Sandiju, potem pa zelo hitro našim 3 govorcem danes. Hvala, da ste prišli. Torej, da vas še jaz pozdravim, moje ime je Aleksander Buh, sem lastnik do nedavnega edine specializirane trgovine stripi v Sloveniji. Zdaj končno so se začele odpirati tudi druge, tako da se je pač izbor stripov tudi kar precej povečal. Torej, jaz bom zelo hitro predal njim besedo, hotel sem vas samo povabiti po tem razgovoru, da lahko kupite to knjigo, kjer nas je pač več, da ne bo prišlo do nekega prevelikega drena, smo pač tamle postavili mizo, kjer to knjigo lahko kupite in potem vam bo Lazar to podpisal v trgovini. Toliko iz moje strani, upam, da boste uživali v razgovoru, kakor sem ga jaz danes že poslušal, sem prepričan, da boste. Hvala. Še to knjiga?
je na voljo z 20% popustom, kar je tako izjemoma, ker vsi veste zakon o enotni ceni knjige. Za naslednje pol leta ne bo več teh popustov, najverjetneje ne, tako da danes je edinstvena prilika, da knjigo kupite s popustom. Pa nobenem povedati. Pa Alane Forde boste tam imeli po specialnih cenah, tako da vabljeni. Ok, zdaj pa res. Kar izvolite. Cena sednica, pravi zdaj. Ok, moje ime je Marko Miladinovič, Amelija pa Aleksandar sta v bistvu vse povedala, kar sem jaz pravzaprav pripravljen. Tako da sem jaz tukaj bom jaz to oblzal kras, sam da uvodom pogovarjal se bomo o kultu Alana Forda in o knjigi, ki je izdana zdaj v slovenščini. Ne omenem Lazarja sem spoznal lanskem letu na Sofu, videl sem ga zacaknega na dveh stvareh. Eno je bilo neko predavanje o digital marketingu, ki bi bilo lahko rečemo za laike tako strašno dolgočasno predavanje. Jaz glede na to, da se tudi s kreativom ukvarjam, mi je bilo zanimivo, ampak veliko bolj me zanimivo pogovor o tej knjigi, ki ste ga potem videla, mislim, da ne vem spomnil, ampak tisti je bilo zelo interesantno. Takrat sem prvič zvedel za to knjižico in bilo je strašno interesantno. Mitja je človek, ki ga poznam nadaleč, danes mi je povedal, da on tudi mene nadaleč pozna. Kot je omenila, je profesor na kulturolog in rekel so mi, da ko ga bom spoznal, da bom se začel več družiti z njim in da se bo potem lahko tudi več tako dobivela pa pogovarjala. Prebral sem njegov spremni tekst, ki je več, kot je v tem spremnem tekstu, tako se mi zdi, da se težko pove. Tako da o Lazarju že veliko veste, jaz sem zdaj malo ga tudi vprašal, glede na to, da je zdaj v novi službi v agenciji ZU Google, mogoče kasneje vam tudi kaj o tem razložil, meni je to zelo interesantno, ampak danes sem vam pogovarjal o knjigi in o kultu Alana Forda na teh prostorih, jaz vam dam besedo, evo Mitja, da kar začni. Hvala za besedo, hvala za vabilo Ameliji. Jaz bi povedal čisto, kako sem prišel do te knjige. Pred 3 leti sem bil v Srbiji, v Novem Sadu in vidim pač to knjigo in me je takoj privlekla pozornost, ker je bila fino napravljena. Po drugi strani sem imel pa en problem s tem, sem rekel, sam ne še ena nostalgična knjiga, ne? Ker jaz sem zelo raziskujem nostalgijo že dosti časa, me zelo zanima, ampak se skušam ugibati v tem, kar berem, kar se odločam in tako naprej. In potem sem začel to brati in sem pravzaprav začel pisati recenzijo te knjige, še preden me Amelija povabila k pisanju spremne besede. Tako da davno love at the first sight. Zelo mi je všeč, ker je Lazar, ker ga nisem poznal, to moram reči, tako je prevzel svojim stilom, svojo imaginativnostjo, z načinom, kako je to predstavil in tudi z dvema pristopoma, ki sem jo potem tudi izpostavil sami spremni besedi. Se pravi, ta knjiga je definitivno, čeprav jo bo, jaz mislim, pograbili predvsem nostalgiki, izrazito tako antinostalgična. Govori o enih stvareh, ampak kot dokumenti časa. Ne glorificira, ampak postavlja neko tako zdravo distanco, govori z naklonjenostjo, ampak obenem ne tako insidersko noter, kako je bilo nekoč vse dobro, kako je zdaj vse slabo. To dostikrat izraža neko mentalno lenobo in intelektualno konzervativnost. Tega vidimo še preveč vse posod. Druga stvar, ker mi je tudi bila všeč pri tej knjigi, je, da pravzaprav ni skušala te stvari aktualizirati, ampak da je pustila v nekakvem svojem času, v nekem svojem prostoru, v nekem svojem kronotoku, in je bila zaradi tega tudi knjiga o neki stari ljubavi, takrat smo res v 70-ih, 80-ih vsi brali Alana Forda, ampak povedana z neko digniteto, na nek simpatičen način. Za mene osebno, zdaj bi pa govoril kot Mitja, kot kulturolog, je bila ta knjiga formativnega značaja, kakor je bila druga edicija podobnega formata. Ne vem, če ste drugi iz 80-ih to pomislili, Čolovićev 20. vek. Isti format, za mene je bila ta tako pomembna, kakor Alan Ford. Skratka, to sta bila dve lici mojega izobraževanja v tistem času. In če še, zdaj čist najnovejši pogled na to, Samira Kentridge, ki je danes tudi v publiki, izdala krasno knjigo Balkanalije, odraščanje v času tranzicije. Ta knjiga bi bila lahko moje Alan Fordovanje, odraščanje v času pred tranzicijo. Čisto za začetek močem par iztrošnic. Ok, Lazar govori srbo-hrvaško pa angleško zelo dobro, tako da... Biraj. Srbo-hrvaško.
Dobro, Lazo, pa ti nešto kaže, ajde. Dobro večer svima i hvala vam što ste došli. Mislim, početak nadrealizma ove večeri je baš u tome što radimo promociju Ljubljane i knjige na slovenačkom, ali ja ću da pričam na tom naškom nekom jeziku. Ali nadam se da ćemo se razumeti. Ako ima ikakve problem, možemo lako da se prevocimo i na engleski. Kako je došlo do knjige? To je jedno pitanje koje ljudi često postavljaju. Kako si došao na ideju da napiš knjigu o tome? Knjiga je našla mene, nisam ja našao nju. Kad smo Dana i ja otišli u London pre 16 godina, mi smo stvari pobegli iz Srbije u London i ja moram priznati lično, sam otišao pun nekog besa na tu zemlju, na tu glupost i na sve ono što smo imali probleme tamo. I 11 godina nisam pisao ništa na našem jeziku u Londonu. Znači sve sam radio na engleskom, uključujući i shopping liste i sve kućne potrebe, sve bilo na engleskom. I posle 11 godina, kako sam se smirio malo, kako smo mi napravili neki život tamo i tako to je neko krenulo dobro, ja počnem polako da razmišljam o tome da ne počnem nešto da pišem na našem jeziku. Ja sam bio novinar sve vreme u Srbiji, stalno sam pisao kolumne za različite medije i tako dalje. I rekao, šta bih mogu da uradim? I slučajno nađem na negde, sad se ne sjećam gde, na neku kratku vest da je 2012. Trebalo da bude 40. godišnjica od objavljivanja Alana Forda na prostoru bivše Jugoslavije. I negde to ukači nešto u meni i jednostavno misao, a zašto je ta knjiga samo na našim prostorima postala takav kult, odnosno postala deo kulturnog tkiva naših naroda, čak u svojoj rodnoj Italiji nije i nigde više na svetu. Znači, u Italiji je bila popularan strip. Epizode su se prodavale u 100-120 hiljada primjera, što je odličan tiraž i za Italiju bio, ali to je bilo to. Posle toga je to nestalo i danas mnogi Italijani i u Google-u sa kojima pričam i u nekim mojim prethodnim agencijama gde sam bio, ja uvek pitam mlađe Italijane na koje naiđem, mlađe 25, 30 godina, 35, da li znaš za Alana Forda? Vrlo često dobijem, nešto sam, mislim da sam čuo, niko nije čitao, mnogi čak ne znaju u Austriji, što je potpuno različito nego kod nas. I dalje. Jednostavno, ta neka priča o fenomenu prenošenja jednog kulturnog artefakta iz jedne zemlje, kreiranog u drugoj zemlji, u neku drugu zemlju, gde taj kulturni proizvod odjednom postane deo kulturnog tkiva te nove zemlje primaoca, mi je bio jako interesantan, čisto u kulturološkom smislu, u civilizacijskom smislu. I onda sam ustanovio, kad sam počeo da razmišljam o tome, nije bilo mnogo intervjua, nije bilo mnogo izvora podataka o tome, da stavim svoje misli na papir, pošto knjiga je bila koncipirana kao vrlo ličan pogled na čitavu tu stvar, kako ja vidim zašto, bez neke velike nauke, tu zavidim Mići mnogo sa svojim istraživanjima, vrlo robustnim istraživanjima na temu jugonostalgije, zašto se to desilo. I onda sam shvatio da u stvari priča nije o knjizi, priča nije o stripu, da je strip samo neka vrsta sočiva kroz koju je ta zemlja, sam ja počeo da posmatram tu zemlju, da je u stvari priča o toj zemlji mnogo više nego o stripu po sebi. I onda je tako došlo do knjige. Onda se krenuo sa blogom na Bašti Balkana, nekoliko nastavka bloga, ljudi su odlično reagovali na to i onda sam shvatio da ako hoću da uradim dobru priču na tu temu, da jednostavno moram da proširim diskurs toga u knjigu iz više razloga. Prvo, ja volim knjige, volim taktilnost, fizičke, analogne knjige. Knjiga je verovatno poslednja pre-postmoderna stvar koja nam je još ostala, zato što je linearna, zato što nije hipertekstualna. Knjiga ima početak, ima kraj, možeš da kreneš od početka do kraja, nema skakanja levo ili desno, ima tu jednu vrlo interesantnu, arhaičnu formu koja je meni i dalje vrlo zanimljiva. A s druge strane, mislim da tonalitet, kako sam ja htio da uradim knjigu, tonalitet pisanja je bio više podoban za knjigu nego za mnogo efemerniji online formu kao što je blog, koji ako propustiš jednom i neko ti ne pošalje link ili zaboravlja ti pošalje link, potpuno se rastopi. Ako nešto znam u Google sam naučio, to je koliko je veliki taj univerzum napolju, da te digitalne buke i digitalne magle, da sve to nestane u tom velikom rezervoaru digitalne magle. Jednostavno, paradoksalno, knjiga mi je bila mnogo trajniji medijum za to što sam hteo da kažem, nego virtualno ispoljavanje. I onda u roku od mesec dana, posle hvatanja beleški tokom nekoliko nedelja, bukvalno mesec dana posle posla na kuhinskom stolu, knjiga je nekako izletela iz mene. I to je to. Čuo sam ranije od jednog gospodina novinara
Mislim da je tu, ako ne bi bilo Alan Forda, ja ne bi bio takav. Da li se slažeš tim i koliko misliš da je zaista uticao Alan Ford? Baš samo Alan Ford na nas, ne jednu generaciju koja je živjela u tom periodu. Nažalost, nisam imao prilike da popušam se gospodinu da vidim šta je to što je Alan Ford promenio u njemu i na koji način ga je oblikovali. Mislim da je Alan Ford u stvari jedan veliki Rorschach mrlja, u smislu da mi projektujemo razne naše privatne stvari kroz tu formu, kroz taj strip. I to se dešava i na nekom opštijem, većem kulturnom nivou. Tako da, iz mog ličnog iskustva nije, recimo, to bio slučaj. Ako mi ičemu Alan Ford, ajde kažem, naučio ili oblikovao, to je da imam dozvolu da se smejem gluposti, da imam dozvolu da izazivam autoritete i tako dalje. Ali već je postojala jaka kultura satiričnog aforizma kod nas, na primer, koja je isto to radio. Tako da, mislim da nam je Alan Ford više bio prepoznavanje Zagor Black Stana je ostao bio eskapizam, jer ovi kakvi bi u idealnom svetu univerzuma želi da bude. Alan Ford je bio više dokumentarna refleksija onoga kakvi mi stvarno jesmo, ali kroz jedno vrlo šaljivo, odnosno naravno farsično ugledalo. Jer smo mi prepoznavali naše rođake, nas same, naravno svi smo mi uvijek bili Alani, jel tako? Mirni, naivni... Pa ne baš svi. Svi? Da se baš složio. Lijepo zvuči. A svi oko nas su bili oni loši, koji su stalno nas nešto ugrožavali i smetali. Baš sam ja tako stvari vidio, ja sam ovdje Meni je Sir Oliver nekako bio... Šta je zanimljivo? Ja sam bio Alan, definitivno. Znao sam jer moj prijatelj je bio Bob Rock. On je uvijek bio Bob Rock i insistirao da bude Bob Rock. Moj deda je bio Grunf. Moj deda je stvarno bio Grunf. On je skupljao svaku žicu sa ulicu, on je bio stolar po zanimanju, radio svoje neke radionice za kuće. To je bila neka šupa puna svačega. Znači, on ide ulicom, nađe parče žice, on to skloni. Nađe parče drveta, on to skloni. Jedne zime, sećam se, imali smo kantu za pepeo, za đubre. Jedne zime, pošto smo bacali taj vrući pepeo od uglja u tu kantu, dno je potpuno izgorelo. On je faktički odsekao taj izgoreli deo, uzeo jedan lavor metalni, nabio ga skroz do dole i to je bilo na ovo dno. Znači, on je stalno krpio stvari, pravio svoje merdevine, koje su uvijek bile malo krive, ali su uradile i tako dalje. Sve je to nekako funkcionisalo. Znači, on je bio totalni gruf. Ja sam znao mnogo ljudi koji su bili slični tome. Ja sam imao komšiju Jeremiju. Baba je bila Jeremija. Ali, hoću da kažem da je, zar nije, možda, jeste, bilo je puno aforizma, bilo je jakih stvari tu na ovim prostorima, ali zar nije Alan Ford baš ušao u sve strukture ljudi, znači i oni koji ne čitaju knjige. On je ušao, ali pitanje je koliko je promenio te ljude, to ja mislim da govorimo o dve različite stvari. Znači, da li te je oblikovan na određen način ili si zaista i to tretirao kao svoj prostor i si ti bežao od škole, od naših disfunkcionalnih porodica koje su bile vrlo slične grupi te u mnogim aspektima se svako breca na svakoga. Oni zubi u Alanu Fordu, to je najbolja vizualizacija stanja u moje porodice koju sam ikad vidio. Pre nego što sam počeo, naravno, dok nisam počeo čitam Alana Fordu i tako dalje. Tako da on je postao deo naše kulturnog miljeja iz različitih razloga, mislim da postoji 5 ili 6 razloga zbog čega se to desilo, ali koliko je promenio ljude, to je zanimljivo, recimo. To je nešto što ja lično nisam doživeo, znam da mnogi moji prijatelji nisu navodili Alana Forda kao razlog promene ili izvor promene, ali izvor kao najboljih druga u određenom periodu njihovog života koji je pratio, olakšavao dane, to da. Ali sam siguran da nekim ljudima je bilo mnogo dublje, rezonovalo mnogo dublje. To se potpuno slažem. Mislim, ja lično se bavim inače u životu copyrightom i za mene je Alan Ford jedan veliki bazen. Ne ono da bi prekopirao neke da bi ga citirao, nego mi je taj način razmišljanja je vrlo pogodan za, recimo, marketinške, za vizualne komunikacije i tako dalje, tako da je tu već iz tog razloga je bio jako zanimljiv, bilo... Profesionalno. Ljudi su razgovarali na taj način, ljudi su se javljali na taj način, ovako... To je refleksija naših modela funkcionisanja. Mislim da ima u stvari dve strane priče. Jedna je zašto je on bio popularan u to vreme, čime se bavi knjiga, a druga je nešto što je, mislim, bliže onome što Mitja radi i što je njegovo polje specijalnost. To je na koji način se Alan Ford sada koristi u tom nekom nostalgičnom diskursu. U kom delu je na koji način Alan Ford deo tog nostalgičnog diskursa koji imamo sada, što je nešto čini se ova knjiga ne postoji. Mitja, šta je zapravo nostalgija? To je kratko. Duga priča. Dobro, ali onako, kako bi probali... Matematički. Matematički, kao slogan. To je
Za dete od 7 godina. Uspomena minus pol, evo. A da se vratim na ono što si, to se mi čini interesantno, ono što si pričao prije. Ja mislim da nije toliko o tome da bi neke ljude kao Alan Ford promijenio, nego da ih je formatirao kao takve. Ja mislim da je i emancipatorno samo forme kao stripa. Mislim, to je bilo vreme, ja sam mislio ovako da napišem predgovor, Alan Ford je bio pre punk, Alan Ford je bio pre MTV, Alan Ford je bio pre hip-hopom i tako dalje. Tako da je bio to neki kanal za tada nas klince, gdje smo sve te stvari na neki način počeli zapravo da razmišljamo. I sve te stvari ono što si ispostavio, da to je bio kao kritika tadašnjeg socijalističkog društva i kapitalizma u jednom. Ja mislim da to na neki način je ostalo i da to ostaje u onim koji su nekad ne samo čitali, nego razumeli Alana Forda. Ti spomenaš neke ljude unutra, recimo Kusturicu, ne? Mislim, on je možda čitao to, nije ga razumio, znači ne bi radio neke stvari, ili neki drugi tip od isto tako. Tako da mislim da to je bitna razlika. Znači, ko čita ili sluša punk i sve ostalo, i onaj to stvarno to nešto razumije. Tako da ja mislim da ne ide toliko za promjene, ako mora doći do promjene, onda je već prekasno. Ali formatirani, mislim, ono što je bilo kod nas cijelo vrijeme. Moguće da je moj bias, što se kaže, da je moja percepcija toga tako da jednostavno strip nije mene promenio i ja različit tome na koji način je on možda formatirao neki od mojih prijatelja. Svi su oni se ponašali, pričali isto i prečitanje na Fordu posle toga. Tu ja nisam vidio kao neku razliku između inputa i outputa. Ali kao deo, ja ga vidim kao deo malo širih diskursa, znači ono što ne postoji na zapadu, na primjer, ne postoji u engleskoj, satirični aforizam kao forma ne postoji. Znači imate šal, imate stand-up, ali je teško šalu staviti na baljak, na zastavu i juriti u borbu sa tim. Dok satirični aforizam je vrlo često zna da generiše i da oko sebe skupi gomile pokrete i gomile ljudi koji su se u to vreme borili protiv vlasti. Tako da je satirični aforizam velika forma koju mi imamo i Alan Ford je bio deo tog ukupnog satiričnog naboja koji su kroz razne medije ljudi pokušavali i privatne i zvanične, manje zvanične, ali alternativne, pokušavali da faktično se bore protiv prevlađenskih sistema u to vreme. Ja mislim kao taj deo nekog opšteg anti-establishment ponašanja i razmišljanja, on je bio deo te priče sigurno. Ali zapadnog establishmenta? Ne, ukupno. Alan Ford je kritika svakog korumpiranog, nekompetentnog, propagandističkog društva. Kapitalizma i socijalizma. Ali dešava se u Brooklynu, u New Yorku, pa... Tako je. Tako, dešava se tamo, ali... Dobro, možete poznati to, da. Ali Nenad Brixi je sam rekao kad je na intervju sa njegovim sinom, koji sam uradio za ovo novo izdanje, a Nenad je kad je prevodio epizode, on je rekao u svakom broju ja nađem nekog poznatog. Tako da mnogo je bilo referenciji na taj sistem koji je bio naš sistem, koji ima sve dodatne karakteristike, te subtilnije dinamike između percepcije realnosti, između zvanične propagandne verzije naše realnosti i onoga što smo mi zaista kao osjećali ispod žita, što se kaže, se dešava. Tako da je ta interesantna tenzija, mislim, dovela do tog pojačanog satiričnog naboja takođe. Uz to, što je velika tema knjige, o kojoj ćemo možda pričati večeras, je, ja mislim da jedan od glavnih, verovatno, razloga za uspeh Alana Forda kod nas na taj način je što je naš prirodni oblik društvenog ponašanja i razmišljanja nije ni kapitalizam ni socijalizam, nego nadrealizam. Za kod nas je nadrealna farsa način života, a ne umetnički pravac. I to je ono što, recimo, kad ja pokušam da prevedem Englezima Alana Forda, apsolutno nema relacije. Oni na intelektualnom nekom nivou kažu, ok, to je interesantan alternativni strip, tako za malu neku grupu ljudi, ali ne postoji nikakva veza sa realnošću onoga kakav je njihov život. Dok smo ga mi doživljavali iz najdublje svakodnevne realnosti. Znači, koliko puta u vašem, možda ne sada, u razvijenoj modernoj Sloveniji, ja se sjećam, recimo, sada u Srbiji ili Bosni, Hrvatskoj i u ono vreme posebno, svakog dana bude bar 10 situacija gde mi kažemo čista Alan Ford. Ovdje 100 puta. Gradski očevi. Tako da ja mislim da je to u stvari ta rezonanca između nadrealne farse kao načina života i nadrealne farse u Alanu Fordu je verovatno bila najjača veza između toga zašto je taj strip postao to što jeste, samo kod nas i nikad više.
je li ušao u ju leksikon mitologije Alan Ford ili da li spada tamo? Ne znam, ja smatram da spada, ali ne znam da li ušao. Znaš što? Mislim, sve to je. A baš to mi se sviđa, jer ti nekako vi niste nekako ušli u tu priču, tako da ima te distancije koje je vrlo produktivne ako se želi to objasniti, tako da je tamo jedna od mnogih jesam. Ali ti si već spomenuo, knjiga nije nostalgična i ne bavi se nostalgijom na ovaj način da bi sve bilo bolje u ovom vremenu, mislim. Nostalgija je neka vrsta, ti si nostalgiji to pomenuo. Glasnije malo. Izvijem se, već je pomenuo svoje knjizi ti nostalgija, izvanredna obrada jugo-nostalgije i posebno mito o Titu u današnje vreme posle smrti. Da je nostalgija neka vrsta, ako sam dobro shvatio, jedan element velike nostalgije je ta neka lična žal za tom nekom nepostojećom prošlošću, da mi gradimo, konstruišemo tu novu prošlost koja nikad nije bilo tako. I meni je hvala na tom, u stvari, ako pričamo o Alan Fordu kao nostalgiji, privatnoj nostalgiji za tim boljim vremenima, za mene je to Petar Pan sa pionirskom arom. Dobar pojem. Glede na to, da smo v majhnem prostoru, če ima kdorkoli kakršno vprašanje za avtorja pa za Mitja, boste odgovarjali. Pre svega avtor. Meni gre, meni je svejedno, možda ćete vi više pričati o knjigi, a mene opet se vraćam Alan Fordu. Da li je bila urađena ekranizacija ikad ili da li znate, ili je bilo neko pozorišno delo rađeno na temu Alan Forda, ili da ima taj naslov, ili da je to čak bio copyright Maxa Bunkera, da li to postoji? Od Maxa Bunkera, koliko znam, samo taj odvrtni animirani film je urađen koji je očajan i nemojte uopšte da, mislim, kulturološki pogledajte, ali nema nikakvu vrednost. Znam, znači, pozorišna terazima u Beogradu ili kod Vuka je radio musical, Alan Ford, mnogo godina. Koliko znam, radio na Hrvatskoj i u Sloveniji, iste stvari se desilo pre mnogo godina, koliko znam. A je to kdo gledao? Ivana Đila se radila, Fabina je radila. Točno, Đila se. Ampak nikoli pa pognalo to, da bi postalo to neko novo izhodišče množične kulture. Skratka, ni da bi ono eksplodiralo. Pa da bi film, recimo, posnel na to o tej grupi, ker plot je za film, ali ni? Jaz mislim, da nihče noče riskirati, to je tako močno samo po sebi te slike. Tudi zaradi tega se meni zdi tako krasno, da pravzaprav ne obstajajo risanke iz tega. Kako boš ti te onomatopojije, ki so fantastične noter, ki smo se jih mi vsi naučili, za vse mogoče situacije. Mislim, to je bil res nekaj, kar si prej vprašal, si prej rekel, a je to v leksikonu. V bistvu cel leksikon je noter. Za vse socialne situacije, čustvene situacije, karkoli so noter, ne samo izrazi, ampak tudi v bistvu te onomatopojije. To je res nemogoče. Sem zelo vesel, da v slovenski verziji so pač te ohranjene v originalu, skratka, da niso prevedene še kot take. To je bil tudi pomemben del. Ne samo ti izrazi ima in mesa, znači magla in tako naprej, ampak tudi te giri, zviz in tako naprej. To je še zdaj ono. Na ta način jaz mislim, da je tudi ta se nekako ločilo v tistem času. Kako se je ločilo, kdo je poslušal punk, kdo ni poslušal punka, kdo je bilo tudi, kdo je bral Bukovskega, kdo ni bral Bukovskega, je bilo tudi to, kdo je bral Alana Forda, ne razumev Alana Forda, in kdo ga ni. Kdo je poslušal Beatle, pa kdo Rolling Stones? Evo, take demarkacije, to so zelo pomembne. Skratka, tle je bilo popolnoma jasno. Kdo je ostal pri Bleku in pri Zagoru, in kdo pa imel te twiste noter. Skratka, ta absurd kot način življenja, pa še en zelo pomemben point se mi zdi. Vsi ti liki Alana Forda, in to se mi zdelo zelo pomembno, tudi potem neka relacija do tega, kar se je dogajalo v zadnjih 30 letih. Vsi outsideri niso pa luzeri, to se mi zdi zelo pomembno. Imajo neko svojo digniteto, nič ne znajo, vse jim gre narobe, ampak na koncu uspejo. Mislim, če to ni fantastičen message, in ti si ga genialno izpostavil, mislim, da bodo tudi te tvoje naslovi, da bodo postali gesla. Optimistični diletantizem. Mislim, to je tak izraz res za ga med kot Grunfov na majici. Mislim, to je točno to. Skratka, nič ti ne gre, ampak vse nekako narediš. Ali za mi smo mi takvi, mislim, na ovim prostorima. Zadnji put svi znate ovde Slavimira Stojanovića, pričali smo na jednoj izložbi, on je rekao kako uvek u zadnji čas
Znači sve gura i nekako gubi se kao što se oni gube i sve izgleda kako će sve propasti, ali nekako rok je još jedan dan i ti kreneš da radiš na pola, još ti je pola dana ostalo, ali nekako ti onda dođe neka inspiracija, nekako ti to uspeva. Da li to nema, je li nam to treba? To je kreativni proces. To svi koji rade kreativ znaju da se tako dešava. Odeš 15 dana se mučiš sa sloganom, 6 meseci se mučiš. Znate onaj slogan Heineken refreshes the pots, Carlsberg refreshes the pots, other beers can't reach. 6 meseci su se mučili da sa sloganom nisu mogli da ga kreiraju. Kreativni direktor se zapio za ručkom, otišao u toalet na povrtu iz toaleta se smislio. To je kreativni proces. Da. Ali optimistički diletantizam je, ono na što je Mitja referirao, nešto drugo po meni, a to je da na našim prostorima imaš dobru stranu diletantizma i lošu stranu diletantizma. Ja mislim da je diletantizam u stvari vrlo ideološki nabijen. Da ima svoju optimističku komponentu, ima svoju konzervativnu komponentu. Optimistička komponenta je da kažeš, koliko god je ovo život loše kod nas, mi ćemo probati da nađemo neko rešenje. Koliko god to rešenje bilo ružno, loše i tako dalje, važno je da radi. Ne mora bude najbolje na svetu, najlepše na svetu, važno je da radi. I taj diletantizam je u suštini razlog zašto se prve slike pojavljaju na pećinama, zašto ljudi smislili prve stvari. Da probam da uradim nešto, da bude bolje od te entropije koja je oko mene, da se ništa ne dešava. To je dobra strana diletantizma. Problem je u tome kada diletantizam postane jedino merilo poslovanja. Kada ono što Englezi kažu, kad dovoljno dobro je uvek neprijatelj odlično. Znači, kada staneš ovde, a ne uradiš taj dodatni korak ili 2-3 koraka, da kreneš u još bolje nego to. Ne kažeš, važno je da radi, pusti ga. Tada diletantizam prelazi svoju suprotnost i nekako mi je poznato. Počinje da biva konzervativna snaga koja onda vuče, zaustavlja društvo, vuče nazad i jednostavno ne dozvoljava razvoj. Sad, tehnologija sada radi čudnu stvar. Znači, grunf počinje da pobeđuje u modernom svetu. Znači, postoji koncept koji se zove džugad inovacija, siromašna inovacija. Džugad je hindu reč koja znači krpljenje, buđenje. Kada radiš nešto sa vrlo malim resursima i tako dalje. Kako, izvini, kako? Džugad. J-U-G-A-A-D. Džugad. Imaš u kutu. I ono sa džugad inovacije, fazno da ti recimo sad imaš operaciju srca za $1.200. Tako što u Indiji potpuno profesionalno radi sa procentom preživljavanja i postoperativnih komplikacija mnogo manjim nego na zapadu, koji je rađen kao industrijska traka. A gradi grup? Lekari specijalizovani, ali koji rade kao na industrijskoj traci. Kreveti ulaze, operišu, izađe, fantastično. Sada oni izvoze to, kao i mnogi drugi primjeri, odlična knjiga na tu temu, oni izvoze te metodologije na zapad. Zato što oni su pošli od suprotne priče, a to je, postoje milijarde ljudi ovde dole na dnu piramide koji nemaju para da plate, ali i bi hteli da imaju mobilne telefone, hteli da imaju dobro zdravstvo, hteli da imaju tehnologiju, itd. I obrazovanje. Kako da tim ljudima mi to omogućimo? I onda su krenuli da izmišljaju stvari za te ljude po vrlo malim cenama. Znači, siromašna inovacija sa jako malim resursima. To sad postaje velika stvar u svetu. I to je nešto da bi mi, da kažem, mogli da naučimo. Znači, grunf plus kompjuter jednako profit. Nova paradigma. Ali ono što je meni, pozitivna strana diletantizma kod nas je da je to kreativna snaga. I ti počinješ da izmišljaš rešenja koja zaista ljudima ne padaju na pamet u normalnom svetu. Moj favorit koji sam ja pomenuo u knjizi je usisivač za izvlačenje sline. Znači, iz Mađarske u Beogradu bilo vrlo popularno jedno vreme, znači, deca, dao po našoj deci, dođe prehlada, nos zapuše, šta će da radiš, deca ne mogu da spavaju, to znači, celu noć se bude, onda si ti umoran, onda si sutra umoran na poslu i ceo lanac događaja se, kaže, kreira od toga. I onda neko iz Mađarske uvezo dodatak gde ti staviš na onaj drugi kraj na onu kraj usisivača, detetu u nos i bum, slina izađe i dete lepo spava. To je čist grunf. Stvarni proizvod koji je mogao da se kupi u Srbiji. Znači, taj diletantizam proizilazi iz nemaštine, iz pomankanja. Pomankanja resursa gde ti onda moraš vrlo kreativno da nalaziš načine da zadovoljiš svoju potrebu. Ja kad sam bio, znači, u Srbiji u najgorim godinama, kad sam odlazio kod svoje babe i dede, vidio sam kako, znači, bio je embargo. Ljudi ništa nisu imali i vidio sam taj način rešavanja stvari, kako ljudi u stvari pune upaljače koji uopšte nisu za punjenje. Tako je.
Tako je. To su primjeri svega toga. I mislim, naravno, opet kao što koji je god otišao na taj stari sajt koji postoji, mislim da više nije live, zove se srbovanje.com. Tu si imao gomile primere takvih stvari gde su se ljudi snalazili, na koji način su krpili aute, pola je Volkswagen, pola je kola koja vuče konj. Mislim, sulude kombinacije, ali to je upravo taj nadrealni pristup životu koji mi imamo. Kod nas ne postoji razlika vrlo često između sna i java, između fikcije i realnosti. Kod nas su te dve stvari vrlo često pomešane. I ti ako odeš na bilo koju pijacu, garantujem sada recimo u Srbiji, verovatno u Bosni isto, i u Hrvatskoj, u krajnjoj liniji Crna Gora, ništa drugačije Makedonija. Mislim, naš prostor je potopljen tu nad realnost. Odeš na bilo koju pijacu i pogledaj stvari koje se prodaju tamo. Ja garantujem da ćeš svakoga dana naći bar 5 stvari koje hoćeš da fotografiš i da podeliš s prijateljima na Facebooku. Instagram, živi za Instagram. Garantujem. Ali dobro, ja mislim da treba da učinim uslugu, ako mene pitate, Magnusu. Znači da ne bude sve, mislim, jedan od važnijih 6 stubova uspeha po meni je strip po sebi. Znači on je objektivno bio kreativno određen strip, znači dobro kreativno, profesionalno određen strip. Kažem profesionalno, mislim, postoji određena doza ingenioznosti u načinu koji je Magnus interpretirao emotivno stanje. Znači, zaista samo ovako, ako je jednostavna scena u pitanju, gde ajde da kažem, neko ušao u radnju jednom starom jevrejskom prodavcu koji prodaje porculan, po lupu mu je sad porculan i sad treba da prikaže sliku kako taj starac, kako mu je užasno žao i kako sad potresen time što je ovaj mu razbio svu robu u radnju. Postoji verovatno 200 načina na koje to emotivno stanje može da se razvije. Ono što je Magnusova genijalnost je da je on na neverovatno ingeniozne načine po meni uspeo da ta emotivno stanje prikaže na vrlo nadrealno, vrlo kreativno, vrlo drugačiji način. I on je kao kreator stripa. Bunker ne voli o tome da priča, postoje vjerojatno razni razlozi, ali ta sudski spor koji su Magnusov sin i Bunker imali, ne znam zašto ne voli da priča o Alan Fordu, ali isto je kao Jagger i Richards, McCartney i Lennon. Strip je prvih 75 epizoda koje su pravi Alan Ford, je kombinacija rada ta dva. Nije ni njegov, nego zajednički. Onog momenta kad si jedan od elementa izvadio iz formule, tog momenta je sve krenulo na dalje. To samo govori o tome koliko je Magnus bio važan. On je bio i reditelj i glumac. Kad kažem reditelj, kadrirao priču, a kad kažem glumac, on je kreirao prikazivanje emotivnih stanja na polju. Glumci na polju, recimo, veština glumaca je u tome da nađu choice. Oni to zovu izbor. Choice je, kad glumci daju jednim drugima komplimente i kažu I love your choices. To znači, imaš emotivno stanje i imaš 200 načina da se emotivno stanje prikaže. Genijalni glumci uvijek nađu taj neki način za prikazivanje emotivnih stanja koji je posebno jak, posebno drugačiji, posebno interesantno. I to je ono što ih izdvaja od manje dobrih glumaca. Anthony Hopkins svaku crtu u scenariju na filmu koji prihvati da radi, bukvalno svaku liniju u scenariju, pročita 150 puta. I on kaže, oko 100 puta počinju da se pojavljaju interesantni choice. Znači, postoji jako mnogo izbora u svemu tome. Ono što je Magnus uradio je da je kroz taj svoj vrlo nadrealni mozak i farsični mozak odabrao choices da prikaže emotivno stanja junaka i dešavanja na način koji je potpuno drugačiji, po meni, ovo što sam video bilo gde. On je malo zajmio od Đakovitija, što se tiče tih zuba, maleckih nekih detalja, i zajmio je malo od Disneya, koji mu je bio drugi omiljeni ilustrator, što se tiče svega te pune pneumatske linije i što se tiče crtanja žena, koje su vrlo disneyevske, onako, lepo oblikovane. Margot je imala baš lep stav. Potpuno. I onda je spojio te dve stvari u jednu. Sve osim Beppe Joseph. To je nešto drugo. I tako da, način crtanja i u stvari način pre svega ilustracije opet te nadrealno farsične realnosti, gde ti imaš likove vozač kamiona koji se okrene kao Bob, u stvari gorila, i imaš vrlo te farsične, groteskne likove koji vuku tu relaciju sad sa komedijom dell'arte,
koja je bila Magnus Bunkerova velika inspiracija za Alan Ford takođe, u stvari doprinulo u velikoj meri uspehu stripa. Tako da mislim da treba, strip je bio dobar strip i interesantan strip u sebi, plus je pao na plodno tlo što se tiče naše neke mentalno nadalno klasičnog mentaliteta i onda te dve stvari su potpuno. Znači, ako glumac ima samo jedan choice, to je opet neka vrsta diletantizma. Iako se, ako kaže, pa da je to je taj. Ja sam uvijek mislio da John Wayne, recimo, ima samo jedan choice. Da, Ischias. Da. Evo, mamo obrašanje, gospodar Klatika. Imam jedno, govoriš u tim jezikama, pokušao improvizirati. Ima jedno pitanje na moj stavlju. Pokušao sam se sjetiti, da li je bilo nekakvih imitatorskih pokušaja na Alana Forda u jugoslavenskoj produkciji, pa ne mogu da se sjetim na području stripa ničega što bi izazvalo takvu publiku univerzalnu. Bilo je nekih stvari na filmu, mislim, Krsto Papić, Kad te moja čakija upode, neki dokumentarci Želimira Življića, možda Makagaja. Dakle, na filmu je bilo neki reprezentacija tog svijeta, o tome vi govorite. U literaturi, šta ja znam, ne mogu da se sjetim da li sam nešto pametno našao, a u stripu mi ne padne ništa na pamet. Dakle, uz ovakvu popularnost fenomena, kako je moguće da nije prouzrokovalo nikakve kreativnosti nego samo konzumpciju? Ako taj svijet, ako govori o tom svijetu. To je vrlo dobro pitanje. Pokušam sada da razumem pitanje, pošto mislim da ima nekoliko podpitanja u vašem pitanju. Mislim da je tradicija, nadrealno fascistična tradicija u kojoj je Alan Ford se uglavio kad je došao kod nas, manifestovana kroz mnoge, kao što rekli, i filmove i romane. Nisam toliko siguran za popularnu kulturu, ali recimo Top lista nadrealista je bila vrlo Alan Fordovska priča, u mnogo aspekata. Sada imate Državni posao, jednu malu kao sketch seriju u Srbiji, u kojoj 3 tipa sede u arhivarnici u Vojvodini negde i apsolutno urno bez komentarišu tekuće događaje. Mislim da je to uvek postojalo, od Nušića pa na ovamo, vi ste imali, Nušićevo sumnjivo lice je Alan Ford u svemu, sem u nazivu i u dobu kreiranja. Zašto imate opet tu nadarno farsičnu priču. Mislim da to postoji i do danas, ako je neko čitao Renata Baretića, 8. povjerenik roman, je vrlo Alan Fordovski roman. On je dobio dosta nagradu u Hrvatskoj, 8-9 glavnih nagrada, je već ima 10 izdanja i tako. Naša mala klinika. Molim? Naša mala klinika. Naša mala klinika, ok, to ne znam, serija. Mislim da postoji u popularnoj kulturi dosta ispoljavanja ne Alan Fordovske priče, pošto je on imao svoj vizualni jezik koji je bio njegov, ali da mnogo radova crpi iz te iste žile mentalitetske, mislim da to postoji. Slobodan Šijan je otvoreno priznao u nekoliko intervjua da kada je tražio tonalitet za maratonca trče počasni krug, Alan Ford mu je bio inspiracija, direktna inspiracija za tonalitet. Ko to tamo peva nije tonalitetski toliko bio inspirisan koliko je bio inspirisan samom konotacijom nadrealne farse na našim prostorima, da se nikad ne zna šta donosi danas, šta donosi sutra, da će sledećeg minuta neko da bude, da će biti živ ili mrtav ili tako dalje. Tako da mislim da, ako sam dobro razumeo pitanje... Mislim da je bilo pitanje i ako je u stripu bilo nešto slično, da li je... Ja nisam ekspert za strip, to moram da kažem. Znači, ja nisam kritičar stripa, niti ekspert za strip. Za mene u čitavoj ovoj priči strip, teorija stripa je bilo mnogo manje bitna od rezonance tog posebnog stripa sa tom zemljom. Ja sam koristio strip isključivo kao neku vrstu sočiva da posmatram zemlju i naš mentalitet, ne toliko njegovo mesto u istoriji stripa. Tako da na taj deo pitanja, nažalost, ja vjerojatno nisam pravi sagovornik. Dite? Jaz mislim, da so beležili vse številke potem po 75 številke neke vrste imitacije, slabe imitacije teh prvih 75 številk. Mislim, da je bilo vsega skupaj narejeno 220-230 številk in jaz mislim, da so bile to zelo slabe kopije od originala. So skušali biti aktualistične in tlej mislim, da se naredil ta twist. Če začneš ti oponašati potem predsednika Tita, Enzo Tortoro,
Bobija Sola in tako naprej. Se pravi, če konkretiziraš te stvari, vsa stvar zgubi point, ker gradski očevi so gradski očevi svugdje. Mislim, to je arhetip, super hik je neoliberalna ideologija. Inspektor Brut, mislim, halo, skratka, to so arhetipski liki, ki morajo ostati taki, kot so. Tako, ko se začnejo konkretizirati, to so skušali to narediti, je stvar na nek način plus, da ni bilo niti grafično tako pospeljano. Skratka, jaz mislim, da je bila imitacija v bistvu že nekako se skušala navezati na teh prvih 75. No, pa ta priča iz 80-ih v Mladini, to su bili neki... Da, to su bili spufovi u Mladini, kako da kažem, koji nisu bili originalna, mislim, jesu bili originalna kreacija, ali su sajmili vizualno, znači oni su koristili neke frejmove iz stvarnih stripova i onda je nekoliko ilustratora, naših ilustratora kreirali nove frejmove, ali se vidi razlika u stilu crtanja malo između Magnusa i njih, gde su oni komentirali na razne tekuće događaje u to vreme. I tu imate neku vrstu opet satiričkog kao remiksa Alana Forda u Mladini u to neko vreme. Ali ako sam dobro razumio vaše pitanje, zašto se nije pojavilo nešto novo u našem stripovnom diskursu koji bi na isti način se stvarno, ne znam. Sve je bilo to vprašanje, ne? Evo, pitanje. Govorite ste o markonizaciji, o fanbaru. Da li bi generacije učile jezik? Ja sam recimo naučio hrvatski, da ste slavno Samo malo glasnije, samo malo. Ne može, potrošio se svima. Bilo jednako uspješno da se upotrijebi nekakav drugi dio. Ovo je jezik trešnike, da si uzeo jezik donjeg grada, stavio ga u svoj registar i kako kaže, svirao svoj. Da. Mi smo u Zagrebu imali jednu predstavu koja je rađena u Fozi, moram biti Zenović. Moram da kažem da ona nije bila uspješna, nije bila duhovita, iako se po nas u svijetu nije glas da imamo duhovitu. Kako je ovama to Brix isto napraviti, da li je bilo uspješno da je nekakav jezik? Da, to je dobro pitanje. Drugi deo pitanja, naravno, ne znamo da li bi bilo uspješno da je bio drugi, da je bio crnogorski, da li bi bilo bolje, mi ne znamo. Ali za onaj prvi deo postoje dva dela odgovora. Jedan je šta je Davor Brix i meni rekao u intervju u knjizi. Nenad je bio jako razočaran i ljut u stvari, kada se Asterix u njegov vreme, on je bio urednik u Vjesniku u to vreme, prevodili su dosta ovih stvari. Kada je Asterix preveden na hrvatski, oni su ga preveli na purgerski hrvatski. I on je bio užasno ljut zbog toga, kaže, ne možeš Asterixa da prevedeš na to nije u originalnom duhu strip. Ne radi. I on se zakleo da Alana Forda neće da prevede ni nešto sem na čisti hrvatski. Davor kaže, to je hrvatski koji smo mi pričali u kući, gde su svi moji malo obrazovanije porodice, intelektualna porodica, otac pisac, urednik, novinar i tako dalje, pričali su taj neki malo gornjogradski i hrvatski, hrvatski, tako je, bez kajkavice i ostalo. I on je rekao, ja ću da prevedem to na taj jezik, na taj najčistiji hrvatski jezik. I to je i uradio. To je znači priča o tome zašto se desilo. Ali kako je taj hrvatski funkcionisao na našim prostorima, moja hipoteza, o kojoj sam pisao u knjizi, je ova. Ja govorim iz ličnog iskustva ponovno, znači, za razliku od Mitje, ja sam imao tu fenomenalnu slobodu da odem i da kompletno fantaziram moje hipoteze bez potrebe da imam robustnu naučnu podlogu. Ja sam dete, znači, iz Srbije, iz jednog grada 40 km od Beograda, koji je tačno na Dunavu, na granici između Vojvodine, odakle je moja žena, znači Habsburgske monarhije, Austro-Ugarske i Turske. Znači, mi smo bili poslednji granični grad Otomanske imperije. Ti iz Turče? Po asocijaciji. Znači, divlji zapad, granični grad, preko Dunava je preko, tako su Smederevo govori za Vojvodinu, preko, tamo su ljudi bežali od zakona, od Turaka su bežali u Vojvodinu, to je bilo inostranstvo. Znači, u tom gradu, u jednoj radničkoj porodici, koja je inherentno nacionalistička, po defaultu, po bazičnom nekom opsegu, to je bio nacionalistički mindframe, postale su dva idioma, koje smo mi kao deca ili kao mlađi koristili kada smo hteli da se pretvaramo, da zvučimo izafektirano, veštački, izafektirano građanski i tako dalje. Prvi dijalekt je bio beogradski,
mazni beogradski dijalekt, o kome Momo Kapor piše mnogo. I kao jedna voditeljka na Studiju B u to vreme, sećam se kada je pričala o retrospektivi, rekla je, u Beogradu ovih dana se organizuje retrospektiva filmova Akira Kurosave. I to je primjer tog beogradskog maznog, prenaglašenog beogradskog maznog žargona. Znači, ili smo koristili taj, ili smo koristili hrvatski. Kaj ste tečki furati i tako dalje. Znači, za nas je hrvatski, taj hrvatski i uopšte hrvatski, bio jezik farse. I zbog toga je Alan Ford funkcionisao jako dobro u tim prostorima, jer je taj jezik usrećavao farsični naboj samog stripa. Zato, kad je preveden na srpski, ništa. Apsolutno niko nije kupao, vrlo malo primjeraka proto, svi su se bunili, žali i vratiti na Brixi i vratiti na hrvatski prevod. Čak i u najnacionalističkije vreme, svi su tražili hrvatski prevod Alan Ford. Zašto? Zato što farsa ne postoji. I po meni je to, u stvari, najveći razlog zbog toga je taj hrvatski, odnosno hrvatski, u ovom stripu specifičnom, sa tim nadrealno farsičnim nabojem funkcionisao tako dobro. Zato isto mislim da engleski prevod, koji bi ja jako volio da uradim, ali se to očigledno neće desiti, pošto Bunker i ćerka nisu zainteresovani. Ako bi se prevodilo na engleski, to sad drugi, recimo, odliču vam time, nemojte da zlopotrebite. Ako bi se prevodilo na engleski, ne može se prevede na jedan engleski, pošto ne postoji jedan engleski idiom koji će funkcionisati i u Americi, i u Engleskoj, i u Australiji, i na Novom Zelandiju. Nego bi svaki lik morao da ima svoj engleski. Bob Rock bi pričao Cockney, Sir Oliver bi pričao Hohen English, Queen's English. Broj 1 i dalje se dvoumim da li bi pričao engleski sa jidiš kao karakteristikama, ili bi možda bio nešto drugo. Jeremija bi očigledno imao italijanski akcent, Gruh bi očigledno imao nemački akcent i tako da. Znači svaki lik bi morao da ima svoj engleski akcent da bi funkcionisao na engleskom tržištu. Ali tajna, po meni, velika tajna prevoda. Ili ja kad sam pitao, mnogi ljudi kad pitam zašto si ti volao Alan Ford? Prevod. Brixi. Super. A zašto? Tu je bilo, pa ne znam. I onda mi je bilo jako interesantno da vidim šta je to u stvari što sam iza toga se setio, kako smo mi reagovali na taj jezik u to vreme. To je bilo upravo to. To je za nas bio jezik farsa. Še jaz nekaj dodam. Evo, za nas pa, ker nismo, ker je materni jezik, ni srbo-hrvaški, bil pa to prvi srbo-hrvaški jezik, ki smo ga govorili. Tako da šele potem, ko sem kasneje, od leta 1991 naprej se je začelo, ko se je začelo to obsesivno deliti, ti je postalo jasno, da pač je bil to hrvaški jezik. Ampak prej je bila to način, da si se ti pravzaprav naučil tega jezika. Jaz vem, da sem se ga naučil in mislim, da cela generacija se ga naučila več skozi Alana Forda in skozi ostale stripe, kot v šoli. Tako da je imel še, če pogledamo čistega ortopedagoškega stališča, je imel to funkcijo za celo generacijo. Da, kao smo pričali sa prijateljim došao do Ljubljane i pitali smo kako ste naučio hrvatski Alan Ford. Sad razmišljam, sad kad smo krenuli s ovim jezicima... Samo je. Aha, da. Alan Ford. S njime sam pričao tome, da. To je ovo, confess. Sad razmišljam ko bi mogu u ovo vreme da glumi te likove od svetsko poznatih lica. Jer je Sean Connery, Sir Oliver ili je... Iskreno, to je vjerojatno najteže pitanje koje možda... Ja znam da bi vjerovatno režiser bio... Samo se zezam. Da, ali ne, ozbiljno, kad bi neko hteo da uradi. Ja mislim da bi, ako bi Kusturica i... Ko je uradio delikatesno radio? Ja sam možda sa imenima. Jedan Francus. Ženo. Ako bi stavio Ženo i možda Kusturicu da rade zajedno. Ženo u stvari ima jako delikatesna radnja je vrlo Alan Fordovski film. Grad izgubljenje dece isto, samo mračniji, ali vrlo vizualno je Alan Fordovski film u stvari. Mislim da bi on bio odličan za prenošenje tog vibe-a na ekranu. Što se glumaca tiče, apsolutno. Zaista ne mogu da vidim. Mislim da je toliko strip u meni, u nama. Ja jednostavno ne mogu da vidim drugu živu osobu koja će biti Bob Rock ili Sir Oliver. Ja imam prijatelja koji je Bob Rock. Mislim onako izgleda, čak i glumi.
Ne, ali ako razmišljam ko bi to od poznatih glumaca mogao da bude, onako ako se čisto zezna, ima li neko koji ideju, ko bi mogao Alan Ford da bude? Brad Pitt? Nikako. Pas. Bigger than life. To je nemoće biti dobro. Apsolutno. Ne, što ne tražimo odgovor, nego čisto se zezna. Ali je dobro pitanje. Mislim da je jedan razlog dobro što strip nije poznat napolju, pa nema razloga da ga kao konkurencija na neki način gleda, ne bio komercijalni podsticaj, ali to je bio jedan vrlo zanimljiv izazov ako bi ikad probao da uradi onako. A mislim da bi film ne bi uradio ništa na našim prostorima. Mislim da je to jedna od onih instanci gde naš teatar uma je toliko jak kod Alan Forda, da bi mi imali velike probleme da bilo koga živog zamislimo. Mislim, su oni dovoljno živi u nama već. Pa ja, ako je Asterix jedan drugi fenomen, bio isto u Jugoslaviji, a to je bio Gornji Milanovac, je li tako? Da, Dečije novine, jeste. On je više funkcionirao u srpštini. Jeste, on je u prevodi u stvari bio, da, i bio srpski, da, i bio je, i tu mu je... Ali opet, Asterix nije nagrala farsa. Da. Asterix je karikaturalni strip u tradicionalnoj, odlično odrađen u tradicionalnoj tradiciji. Alan Ford je izmešten realnost. On je ta druga alternativna realnost. To je ta naša realnost koju mi živimo u našim glavama i našim životima stalno. I sad se pojavilo to nešto što ga reflektuje na još nadrealni, još farsični, još groteskniji način. Na neki način nas podsjeća na nas, na neki način nam omogućava da se identifikujemo, da pobegnemo iz tog života, na neki način amplifikuje naše osjećanje i naš pogled na svet. Vrlo je duboko ubo u tu žicu. Jeste. Samo sam povezao da u stvari i Asterix nekako nije ispao. Da. Mislim, ja sam 20 minuta gledao film. Teško je preneti kad imaš nešto što je urađeno na strani već toliko živo i animirano po sebi. Jako teško raditi uslugu, učiniti im uslugu nekim dodatnim medijima. Zato je, recimo, Alan Ford film animirani, koji, ako imate vremena za gubljenje, pogledajte, katastrofalno urađen. U suštini, oni bi morali po meni da promene, kada bi hteli gure da ponovo. Morali bi kompletno da promene tonalitet, recimo SpongeBob tonalitet, bi bio dobar tonalitet za prenošenje Alana Forda, mislim, i neka mešana slična Studio Bob, za prenošenje Alana Forda na animirani TV ekran. Ili ima na YouTube-u to da se? Ima. Družba je še kakšno vprašanje mogoče tukaj? Še ni. Ali ja mogu jedno pitanje postavim iz ugla Juga nostalgije. Meni bi bilo jako zanimljivo, opet vezano za tvoju studiju o tip nostalgiji i uopšte post-kosmonskoj nostalgiji. Da li i na koji način, ako da, vidiš Alana Forda kao deo ukupne priče o Juga nostalgiji? Na koji način se Alan Ford uklapa u kompletan Juga nostalgični iskaz? Sigurno se, ja mislim ako je Jugoslavija preživjela, onda je preživjela baš u tim soft formama, znači kad sam ja pravio to istraživanje, manje je bilo onih koji su priželjkivali da bi se vratila stala vremena u političkom smislu, ideološkom smislu i tako dalje. Ono što najviše ljudi stvarno iskazuju nostalgiju, zato je popularna kultura, filmovi, muzika, Alan Ford je, isto kad sam pravio vani u dijaspori, kad sam pravio te istraživanja, imali su, evo, recimo, moja generacija, naša generacija, imali su svi Alana Forde. Znači, oni koji su prebjegli, šta su donijeli sa sobom Alana Forda, mislim, nevjerovatne stvari. I to se uklapalo i sa njihovim novim imaginarijom, imali su američke zastave, imali su razne stvari, čak i neke ikone, treće, znači, to je bio jedna stvar koja se nisu se htjeli odreći. Tako da to je, mislim da to je jedan, dio mozaika generacijski koji je mapirao to razdoblje. I još nešto na kraju možda, meni se čini vrlo dobro da mlade generacije ne znaju ili da ništa ne znaju malo ili da ništa ne znaju o Alanu Fordu. Jer ja mislim da trebamo, evo, sada da mi pratimo mlade generacije, što imaju oni da kažu, znači njihove Alane Forde, koje su totalno drugi, znači ko čita više stripove, ko čita
bilo šta na papir od mlađih generacija. Tako da mislim da to je neke nove senzibilnosti svoje i meni je strašno, na neki način se čutim olakšan kad vidim da je to ostalo, da to je bilo u nekom vremenu vrlo značajno, da je to formatiralo neke generacije, ali sada da su neke nove stvari se dešavaju. Tako da zbog toga još jednom ponavljam, da se to reaktualizira, mislim da bi to bilo najloše što možemo napraviti Alanu Fordu. Alan Ford je dobro tamo gdje je i za one koji su i nikad nas nije ostavio one koji smo tada, da ga sada veštački oživljamo, mislim to napravimo najloše. Još što će zauvijek mlad. Bravo. Kako lepa zaključna misel. Resno me zanima, ima kdo kakšno vprašanje za našega gosta ali pa za Mitja? Ja bi možda imao jedan komentar oko jezika. Ja sam odrasao u Rijeci, dakle Hrvatski. I taj jezik Alana Forda nije bio moj jezik. To je bio neki tuđi jezik. Sve što više razmišljam, pitam se kome je taj jezik, kome je zapravo pripadao taj jezik. Čitao sam intervju sa naravno knjizine i zanimljivo je da on kaže da su oni doma govorili, baš kaže da su oni u kući govorili. Na neki način taj jezik nigdje ga nisi mogao čuti. Na televiziji su nije tako govorili, zagrebačkoj televiziji. Nije bio taj jezik. Znači taj jezik je imao neku artificijelnost, neki retro moment koji je savršeno pasao na sliku, koja ima tu patinu već u osnovi, ali evo čak i ono, glas autentičnog Hrvata, meni je to bio neki strani jezik i mi smo se sprdali s tim jezikom, isto koji recimo Smetnju ili šta je zanimljivo. A zar nije Čiro Blažević pričao taj jezik? On je taj jezik. Šišao iz Kravnića. Ja. Sine. I ako uzmeš i Čiru Blažević, vidiš da je prvo neki totalno artificijelno. Možda se i on učio iz ovom Možda. Čiro je svi dobio. To je vrlo zanimljivo, mislim to je jako interesantan komentar. U suštini ono što mi ovdje radimo, malo je teško, stalno mi se engleski kao idiomi pojavljuju, mi pokušavamo na neki način da definišemo kreativni proces, što je nemoguće. Šta je to u Briksu što je okinulo tu varnicu da on odluči da taj svoj kućni jezik ili krležijanski jezik, možda čita Krležu noć pre toga, ne znamo, tako, ali to je ta lepota i tajna kreativnog procesa, da ti imaš taj moment u kome se nešto čudno desi, da on je Davorovo objašnjenje bilo to funkcionalno objašnjenje, mi smo tako pričali u kući i Nenad je odlučio iz tog protesta prema prevodu Asterixa da primjeni taj kao neki neutralni jezik ili književniji jezik, ali možda nije, možda je bio Nenadov neki vibe koji on dobio dan pre toga i iz nekog razloga je to njemu lepo funkcionisalo i imao je premonition, što bi rekli Englezi, to osjećanje će to možda dobro funkcioniše, odlučio da ide sa tim. To je uvijek problem, mislim, pričanje o kreativnosti je ono kao pričate o seksu, to je vrlo gruba aproksimacija stvarne stvari. Ali je odličan komentar, mislim, meni je vrlo značaj taj komentar zato što, kažem, dodaje intrigu na čitavu priču. To? Ej, Feder, imaš plakat? Ja sam napravio plakat, on je vlasnik pizzerije, naručio sam mu da donese, a na plakatu piše bolje dobra pizza odmah nego loša nikad. To je bila čista inspiracija, mislio sam da će način. Sad ti me podsjetio, Mile me podsjetio vrlo jednu meni zanimljivu stvar, a to je oko prevoda i tu završavamo, neću više dalje. Sve ove čuvene Grunfove fraze na majicama, i ako se sećate Grunfovih pozdrava, kada on ulazi i uvijek ima podignutu ruku u taj nacistički pozdrav, ali uvijek uz to govorio nešto smešno. Davor mi je dao pozadinu svega toga. On kaže da u izvornim prevodima te majice su bile vrlo dosadne, ništa nije bilo inspirativno na njime. Onda Nenad bukvalno mora da ih kreira i rekreira.
ali posebna ideološka priča je bila sa tim Grufom i pozdravima, jer u originalu su ti pozdravi bili samo nacistički pozdravi, Heil, Sieg, Heil i slično. I on kaže, nema šanse da bi to moglo da prođe kroz političkog komesara u Vjesniku, koji su svaka završuća imala to, nego je onda Nenad morao da nađe kreativan način da zadrži crtež, da se ne kvari, a da promeni pozdrav. I onda je on počeo da izmišlja te sulude stvari i snijeg je ovoliko napadao i slično, da bi prošao kroz tu priču. Tako da je čitav ta stvar je kreirana iz nužde da se prođe kroz politički film. Bilo je kod Alan Forda dosta toga, da se malo se ga je retuširao. Bilo je ne dosta, bilo je retuširanja. Jedna posebna scena gde je Grunf u svojoj sobi na zidu ima sliku Hitlera. I onda nije bilo šansi da to prođe, nego se jedan momak koji je radio kao grafički saradnik tamo je pretvorio Hitlera u Franca Jozefa. Znači, dodao mu je šlem sa onim šiljkom, brkove koji idu na gore i monokol. I to je tako. Onda su skidali kukaste krstove sa uniformi i onda je bilo dosta rasprava u redakciji oko toga da li neko, prvo, Amerikanci pokušavali se da promene američku vojsku u neku neutralnu vojsku, pa su skidali činove i tako dalje, ali poseban problem bi bio ako bilo ko u stripu liči na Rusa ili na ruskog vojnika. To je bio veliki problem. Onda su tražili načine i onda su komiteti sedeli u Vjesniku i razmatrali da li ovaj liči na Brežnjeva, neki ili ne liči na Brežnjeva. Kad se pojavila 3 prasca, bila je velika, kao gradski oca, bila je velika rasprava da li je to aluzija na lokalne vlasti, kaže, ali u to vreme Bakarić je već bio malo onako u kraju, pa on je jedan, a nije ni debel. To je u redu. To je to. To je to. Hvala vam mnogo. Hvala vam.